جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها باق وليس بثان وبها مهلبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. Onaj, ima jedan događaj vezan za masna al-hadid. Ali izdeš za masna, a ne za, za hadid. U Saudiji jedan čovjek udavala mu se kćerka. I onaj, dođe jedan hajlija da oženi. Stvarno je hajlija insan. I bab bio drago. Sve ta hajlija došao, poznaje mladića. Kaže, koliko je mehar? Kaže, mehar rijal. Real, znači, to je ništa, pola marke, marka, koliko je već. Onaj, vrlo malo, znači. Kaj ja sam presretan što ti došlo, da me bude zet, i mehar je real. I stvarno mehar je real. U Saudiji koji je bio, Saudijci puno pio Pepsija. Pepsi, jedan u Saudiji, 0.33, Pepsi se zove, onaj, Pepsi je real, jedan. Pepsi koji je real. Ovaj čovjek volio še jegova što se ženio. Volio svoju ženu stvarno i onaj, žen znaš kaže njoj, kaže, zvao je, ona konzerva Pepsija, znaš. Kaže, konzerva Pepsija, kaže, znaš. Tako je, zafrkavo je, bio je mehra rijal, ko su kostan konzerva Pepsija, jedna ona, limenka, limenko Pepsija zvao je, znaš. Limenko. Su žen smetala, znaš, ona trpla, da babi kaže, onaj, ne mogu ja više zrati ovo čovjek, svaki dan kad me zove, zove, kaže, o, limenko Pepsija, kaže, onaj, ovo više nema smisla, ponižava me. I babo se naljuti i kaže, kad tako ne znaš cijeniti, tak ti mi daši u susret, mehar. I mehar inače kuša 20-30 maraka tamo. Znači ja sam ti olakšao da ne platiš 20-30 maraka, ti platio marku, ne znaš cijeniti, vrati moju čerku nazad. I prisili ga da vas vede čerku. On kaže, ne ja, izvinite, halal te, neću više, šalio sam se, prešao sam granice, ništa, razvesti. I razvede. Kad razveo, ode ponovo, kada ja hoću porodi venča. Okay. Kaj babo može, kaže, ali mehar, sad kaže, 100.000 rijala. 100.000 rijala mehar. Ona, 40.000 maraka, dupli mehar sad. Dupli više od onog što je posjećao. Dakle, 100.000 rijala. Onaj, dademo dupli mehar inače, koliko je znači, posjećao mehar. I kaže on, onaj, pristajem, kaj, volim ženu, kaj, šta ću, kaj, hoću tu ženu, znam da, da osoba odgovara, meni gotovo. I plati 100.000 rijala i dođe kući, kaže, tvornica Pepsija.